A mi smo jaka, šestu kluba imamo, ali mi se sada lagano dižemo. Dugo me nije bilo, ideje za snimanje nisam imao, ali koliko imam savlato, nije važno, važno je da sam snimao. Armija smo jaka. Klipove edituje i voli da snima. Armija smo jaka. I znaš da idemo na gore. Gde ste, armijo? Najjači smo. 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 Gde ste, armijo? Najjači smo.